Vidi ti sad ovo, ja vas ne mogu da dovedem u red nikako, majke mi ja. To je strašno nešto, ja pričam jedno, vi pričate drugo. Dobro, nema veze kako hoćete. Slušaj, taj 1. maj za koji kukate, što vam ne daju da slave, ja se to ne sekiram uopšte, odmah da znate. Meni taj 1. maj ništa ne znači, osim što je to rođendan mojih dragih prijatelja, kojima čestitam i ovako, a čestitat ću i posebno. Znači, 1. maj mi ništa ne znači. Zašto? Zato što ja, ali i mnogi drugi ljudi znaju, pa opet ne obraćaju pažnju. To mi je misterija. To mi je misterija, majke mi ja. 1. maj je datum koji nema veze blage, blage veze sa radničkim pravima. Utoliko ima samo što su oni, ti marksisti, kasnije zloupotrebili te radnike jadne za promovisanje svojih ideja o upravljanju iz jednog centra. Jer oni sami kažu, nama ne trebaju bogati pojedinci, nama trebaju proleteri i golje, sirotinja. Zašto? Da bi mogli bolje da upravljamo. Bože, to je tako jednostavno. Ali zašto će ga žen? Red iluminata, prosvetljeni. Iluminati, to su, znači kad se prevede, znači osvetljeni, prosvetljeni, znači oni znaju. A ovi mi drugi ne znamo ništa. Ali zato oni sve znaju. Mm. Red iluminata je osnovan 1. maja 1776. godine, znači 18. vek. Iznikao iz neke tako bavarske iluminatske, iz doba prostiteljstva organizacije. Kasnije je to Rimokatolička crkva 785. godine, ja mislim, ukinula taj red. Mada je meni misterija kako može da ukine red ako ga nije osnovala, ali dobro, eto. A taj konkretno, pojede ne na celu kosku, ali konkretno taj Adam Weishaupt je izopšten iz jevrejskog naroda. Iz reda jevrijskog naroda, zbog iluminatstva. I onda on, pošto je bio ogorčen, jer više nije pripadnik jevrijskog naroda, jevrijske vere, on, brate, smisli i organizuje sobstveno. Tako da mnogi uticeni ljudi 20. veka su bili članovi reda iluminata. Iluminati, to nije nikakva tajna, ni oni više ne kriju, drže čitavo visoko školstvo u Americi, na primjer, za englesku ne znam, ali verovatno i tamo. Mm. Ne znam, ni ovo lupam, smatram, intuicija mi kaže, nemojte da vi zdravo zagotovo ovo uzimate što sam je rekla, ali hoću to kažem. Nemojte da se sekirate da je taj 1. maj vam ništa ne znači osim što je neradni dan. Ali nama su u zadnjih meseci i po dana, dva meseca, svi dani neradni, tako da nemojte da se sekirate, onako će da pada kiša, a i nije praznik za obeležavanje kojih jebe. Kaže, nemojte da se sekirate, evo i, sad ću ti kažem, i Spinozu su oterali iz svog naroda, Jevreji. Nigde ga ne pominju. A on je Jevrej, ni po majci, po otcu. Ne pominju ga nigde zato što je, ko zna Spinozino učenje, ko ne zna, evo sad ću da svedem u jednu rečenicu, priroda je Bog, kaže Spinoza. Ja se u velikoj, u gotovo 100% meri s njim slažem, da je priroda Bog. A ovi iluminati, oni hoće da nas vakcinišu i da nas čipuju. Pa vi slavite.